mi smo prosto tražili kao koji bi bio naš motiv i šta bi tu nas interesovalo u vezi sa tim događajem, i nekako smo došli do toga da događaj nije sam događaj po sebi, nego da događaj prave ti ljudi koji učestvuju u toj istoriji, i onda smo prosto rešili da se bavimo sudbinama tog nekog pojedinca koji na kraju sa svim ostalima formira tu istoriju i te događaje i promene koje se dešavaju, i eto, prosto to je fokus. I onda smo nekako došli do do tih nekih pisama koja su nastala za vreme Prvog svetskog rata, i ona su nam nekako okosnica čitave predstave, jer se kroz ta pisma najviše vidi nekako sudbina pojedinca u tom ratu i uopšte tom razvoju istorijskih događaja. Imali smo jedan period, recimo od nedelju dana, kad smo krenuli da radimo, kad smo prosto kao prikupljali još nekakav materijal, u smislu prosto istraživali kao, i tako smo i došli do tih pisama. Prosto smo prikupljali materijal i glumci su učestvovali i donosili smo stalno kao materijal na probe, iščitavali te stvari i onda prosto tražili ono što je podoban materijal za predstavu, ono što je dramski u tome, i eto. Tako, to je bio neki proces, posle smo krenuli posledno nedelju dana na scenu i sad smo završili. Zaintrigiralo nas je baš to što pojedinac nekako formira tu istoriju. Nekako se uvek priča o tim događajima kao da su tako nekako kada se da, kao da su apstraktni, kao da su se oni samo nekako desili, a tu su učestvovali neki ljudi i oni su imali, mislim, svoje živote i nešto su doživljavali i pre toga i posle toga, i prosto njihova sudbina je nekako učestvovala i kao sačinila taj događaj. I eto, to je ono što je kao nas tu interesovalo. Sam događaj kao događaj istorijski nema prosto u stvari o tome šta puno da se priča, mislim, sudbina ili neka... U pozorišnom smislu ne može se ni uraditi da bi bio prijemčiv savremenom gledalcu, tako da mislim da su u jednom dosta kratkom vremenu u kojem smo počeli pripremi rad na ovoj predstavi, da su u stvari oni pronašli pravi način kako da tu tematiku i sve te probleme i sudbine ljudi iznesu na pravi način da bi to bilo prijemčivo u tom umetničkom smislu savremenom gledalcu.